Znaš ti ko je to? Ne znaš ko je to? Ne znam ja ko je to. E pa raspitite se ko je to, onda kažete da sam bez obraza. Ne, znači, ovo ti je najveći naš desničar koji nema snage da se opet do koša. Kao si koji pati su medice, da. Je to? Slomit će koš, bro. Продолжение следует...